Mi ćemo srediti sve škole u Pirotu, što je meni jako drago, sve vrtiće, jer je zaista grad Pirot grad koji najpre želi da bude grad po meri dece i da deca imaju najbolje moguće uslove. Ostala je škola Vuk Karadžić. Stara škola Vuk Karadžić već ima kompletnu projektnu dokumentaciju, tako da je to odrađeno. Vrednost je nekih 60 miliona dinara. Naravno, vidjet ćemo posle i sa kancelarijima koja ona ima nekih dodatnih zahteva, ali nam je cilj da ostane tako kakva jeste, tačnije verodostojna svom pređašnjem izgledu, ali da povratimo stari sjaj te škole, ali ujedno i škola koja je sada živa i puna dece, želimo i da ona bude i energetski efikasna i nova, tako da smo kandidovali kod kancelarije kompletno objekat i stare škole i nove škole u Karadžić. Nadamo se da će proći zaključak vlade i da ćemo imati financijere sa te strane, a mi smo se spremili tako što smo dakle završili projektnu dokumentaciju za staru školu Vuk Karadžić i raspisali javnu nabavku za projektante koji će odraditi kompletno projekte, sve projekte za novu školu Vuk Karadžić. Kad kažem sve projekte, tu imamo i mašinske, i elektro, i građevinske, kao što sam pomenula, i elaborate energetske efikasnosti, i protivpožarnu zaštitu. Dakle, to su neki projekti koji iziskuju vreme, ali mi želimo da ih imamo unapred. Da li se unapred zna namena stare škole Vuk Karadžić? Škola Vuk Karadžić će biti kompletno škola Vuk Karadžić, tako da je, kada se finansira za osnovno obrazovanje, to je osnovno obrazovanje.